Sad idemo sa pčela na pčelare, ali malo drugačije. Koje ste gledali kod nas u programu u proteklih, možemo kažemo, godinu dana? Održen je jedan skup u Hajatu u Beogradu i u Novom Sadu. Gde su vrhunski stručnjaci, vi to znate, Aleksandra, Mačića, Ljubišu, divni su zaista svi, Jotova, Siniša, sjajni momci, sjajni stručnjaci koji su upozorili na neke probleme. Evo vidite ovdje zaštitare koje ste gledali kod nas u emisiji. Bilo je naravno i muzike u Hajatu. Ovako bilo je to dosta na nivou, što bi se reklo, lepo organizovano. I taj kongres koji je okupio poljoprivrednike je u jednoj dobroj atmosferi protekao. Pričalo se o uglavnom stručnim stvarima, ali malo su se ljudi ovako družili međusobno. Da čujemo jednog čoveka koga uglavnom ne vidite kod nas, razliku od svih ovih prethodnih sjajnih momaka. To je interesantno, on je direktor, rukovodilac BASF-a za celu bivšu Jugoslaviju. Jer su imali tako dobre rezultate, imaju svuda dobre rezultate, ali eto, gospodin Momčilo Dimitrijević je postavljen za direktora na svim filijalama, da kažemo tako, BASF-a i sigurno nadam se da je u svim ex-EU republikama oni prave tako dobru stvar kao što prave ovde. Da čujemo šta su rekli momci. Lep dan zaista, unutra ovde napolje malo kiše, bilo previše nego što bi trebalo možda. Biće tu puno inovacije u ovoj godini, kao što ste imali prilike da vidite u toku prezentacije, zaista puno inovacija. Kako u svetu, kažem, povrtarstva, vinogradarstva, tako i u ratarstvu. Pesticidi proizilaze iz starih iskustava. Naše iskustvo u zadnjih par godina su pokazala da postoje veliki problemi u zaštiti pšenice, u zaštiti voća, u zaštiti vinove loze i, da ne kažem, povrće i tako dalje. Pa ćemo doneti nekoliko novih proizvoda, pre svega za zaštitu pšenice i ječma.